Zoran Radovanović, profesor medicinskog fakulteta u penziji. Bez obzira što je u penziji, čini se da je najtvrdokorniji zastupnik nekih medicinskih pravila u kojima nema izvođenja zakonitosti dok je materija vruća, dok se radi o infekciji. Eto, sada ste podržali jedan plemenit potez društva Odbranimo neke stare planine, ali neumitno je da vas pitam u kakvoj smo situaciji sad epidemiološkoj. Pa što se tiče ove nove bolesti, mi beležimo pad od polovine februara. Sad, početkom maja, mi smo suviše brzo ukinuli sve zabrane, praktično sve zabrane, i to nije ono što se očekuje i što predlaže Svetska zdravstvena organizacija. U celom svetu pravilo je da zabrane ukidate jednu po jednu pa da vidite efekat. Ovde kod nas došlo je do zaravnjenja. Mi već 5 nedelja nemamo dalji pad učestalosti obolevanja, nego je to jedna cik-cak, nepravilna linija, kao gornja ivica testere, ali nema tog pada na niže. E sad, verovatno je, pa to je moje ubeđenje, da odnos prema ovoj epidemiji je u velikoj meri bio uslovljen tim nesrećnim izborima. I ja jedva čekam da prođe taj 21. juni i da se onda vratimo i struci i razumu i da prema epidemiološkoj situaciji se preduzimaju mere. Koliko znamo o virusu, sve češće se čuju neprikosnoveni sudovi da je reč o prirodnom virusu, da to nije virus koji je pobegao iz nekakve laboratorije. To jeste prirodni virus, zato što sve te pretpostavke o zaverama, znate, vi možete danas da izmenite virus, ali onda se to vidi. Jednom sam nekome objašnjavao da je to kao facelifting, kao intervencija hiruška. Ako vam radi plastični hirurg, vi pogledate iza uva i vidite rez. I ovde, znači, može u genomu da se interveniše, ali to može da se prepozna. Dakle, ovde u pitanju je virus koji je došao iz prirode. Da li je bolje što je prirodan ili bi bilo bolje da je, da kažem, veštački ili napravljen u laboratoriju? Pa u laboratoriji mogu da se prave razni više ili manje opasni virusi i eksperimentiše se i sa virusima koji su potpuno bezopasni iz nekih drugih razloga. U ovom slučaju, znači, jeste prirodan virus, moguće teoretski, ali to je manje od 1%, da je bio u nekoj laboratoriji pa izašao iz nje sticajem okolnosti, ali ne zato što je tamo njime manipulisano. To je virus koji je potekao sa slepog miša. Tačno se zna kad je, znate, vi možete modernim tehnikama sad da idete unazad i da konstatujete kad je počelo to, te varijacije koje se sad vide među ljudima. To je otprilike bilo u novembru prošle godine. Znači, tada je otprilike prešao na ljude. Mi smo stalno govorili da je virus prepoznat decembra prošle godine u Kini. Pa to, decembra je prepoznat. 8. decembra, sad retrospektivno, Kinezi su došli do toga, ali 31. njima je bilo jasno da je u pitanju nova bolest i tako su obavestili Svetsku zdravstvenu organizaciju. Da ne ulazimo u mistiku priče, sigurno da ga je bilo i pre tog 8. Pa to, znači, bilo je verovatno od novembra. Međutim, sad postoji jedna druga stvar. Postepeno se otvara čitava Evropa, tako i danas sve komšije, recimo Bugari i u Bosni. Beleži se i tamo neki razlog. Koliko će se to odraziti na epidemiološku situaciju ovde kod nas? I obrnuto, naša situacija na njihovu i onako po jednom skokovitu, da kažem. Pa pre bi se naša situacija odrazila na Crnogorsku ili Hrvatsku, pošto je tamo trenutno epidemiološka situacija povoljnija. Ali treba verovati da će i
ovaj topli period pomoći da intenzitet zaražavanja opadne, da se svede na sporadični nivo, bar do jeseni. Kako komentarišete ljudi iz vaše struke koji su u trenutku kad se pojavilo nešto novo, već mogli da izvedu pravila i znali su navodno većinu stvari o putevima, tokovima, ponašanju tog virusa i tako dalje? Pa ne, vidite, prvo mi smo imali kineska iskustva, Kinezi su nesebično podelili svoja iskustva, a onda pravila se analogija sa sličnim virusima, tako da mnoge od tih pretpostavki pokazale su se tačnim. Tako da za vrlo kratko vreme puno se saznalo o tom virusu. Znači, posljednjeg dana decembra objavljeno da je u pitanju nova bolest, 9. januara već je otkrivena njegova struktura, njegov genom je opisan. Tako da je to izvanredan uspeh i onda sve ostalo što je sledilo. Tako da mi danas puno toga znamo o ovoj bolesti. Vakcinacija je verovatno, to je ne na dugom štapu, znači tek ali kad će se pojaviti, da ne pravimo neke optimistične prognoze. Ne, ona može do kraja, kalendarskog kraja ove godine, da se pojavi negde u svetu, ali za nas nije realno da je dobijemo pre idućeg leta. Vaš generalni stav, optimista ili umereni optimista povodom COVID-19? To je jedna od mnogih pretnji. Postoji nekoliko desetina virusa koji su se prvi put pojavili za poslednjih 20 godina. To je jedan od njih. Biće i novih virusa i opasnijih od ovoga. Čovečanstvo mora da se pripremi da se protiv njih bori. Da li nas je ovaj COVID debelo prodrmao? Pa nas ovde jeste, ali stručnjaci u svetu su upozoravali godinama da nam nešto ovako ili još gore predstoji. Tako da to nije bilo nikakvo iznenađenje. Da li su možda ranije iskustva sa SARS-om i MERS-om mogla da signaliziraju nekako scenariju? Pa ne, jedino to da se stalno javljaju novi virusi, nove varijante, jeste, računalo se da se pojavi i neki sličan virus. Ovaj SARS je suzbijen zato što je bio klinički teži, pa su oboleli prepoznavani, izolovani, preduzimane mere i bolest je nestala. Ovde vi ne možete, imate puno tih blagih i čak zaraženih bez simptoma. Tako da je mnogo teže boriti se protiv ove bolesti. A MERS je bolest takozvana zoonoza koja se širi među kamilama. Može da se prenese na čoveka, ali teško dalje. Tako da nju je mnogo lakše suzbijati. Znači opasni su manje patogeni virusi od ovih što... Ne, patogenost je druga. Patogenost je sposobnost mikroorganizma da dovede do bolesti, a virulencija je stepen patogenosti. Znači, u okviru istog patogenog mikroorganizma postoje virulentni i manje virulentni sojevi. Znači, ubojiti i manje ubojiti. Ja sam teo nešto drugo da vas pitam. Znači, ti na prvi pogled bezopasni virusi koji se izazivaju bezopasnije bolesti sa manjom smrtnošću su možda opasni za čovečanstvo nego ovi koji imaju veću smrtnost, burni u kliničku sliku. Pa tu postoji nekoliko elemenata. Jedno je lakoća prenošenja, drugo je težina kliničke slike. Virusi nazeba, ima ih preko 100, se lako prenose, ali izazivaju vrlo blagu kliničku sliku. Ima bolesti koje se teško prenose, ali su u visokom stepenu smrtonosne. Tako da mi uvek o značaju neke bolesti sudimo na osnovu kombinacije tih elemenata. I što je vaš savjet na današnji dan, recimo? Pa evo, na današnji dan ja bih pre poslao poruku vezanu za ovaj zaista impozantan skup. Znači, ljudi ovde, čestiti, pošteni ljudi, bore se protiv tog ekocida, to znači uništavanja prirode. I svi smo dužni da im pružimo punu podršku. Vi ste svoje uradili, hvala vam puno.
na spremu. Hvala vam.